večer svima. Dragi prijatelji, otvaram 41. sastanak Rotary kluba Niš Konstantin Veliki i 705. sastanak od postojanja kluba. Večeras ovaj sastanak je zamišljen kao zajednički sastanak niških Rotary klubova. Hteli smo da iskoristimo ovu lepu priliku, da se svi okupimo, da se malo družimo i da čujemo nešto lepo. Želim pre svega da pozdravim i da poželim dobrodošlicu našem gostu, profesoru Zecu, koji je više puta bio u Nišu, ali evo prvi put sa nama ovde u Rotariju. Želim da pozdravim i da se zahvalim domaćinu ove vinarije i ovog restorana, gospodinu Bori Joviću, našem članu, odnosno članu našeg kluba. I ukoliko Bora želi, ja bih mu dao reč da pozdravi goste. Bori, izvoli. Dobro veče svima. Dobrodošli na vinski podrum Malča. Posebno bih pozdravio profesora Zeca. Mi smo se imali ovu nameru da profesor dođe ovde zato što više ne možemo da pregledavamo ove YouTube snimke i hteli smo da čujemo nešto što živa reč. Tako da, dobrodošli, imamo velika očekivanja od vas, profesore. Hvala. Želeo bih takođe da pozdravim oficire zone i distrikta. Ovde imamo dolazećeg regionalnog koordinatora zone Branislava Ranđelovića. Bane, dobroveče. Asistent distrikt guvernera Nataša Krsić, asistent za jug, Rotary klub Pirot. Želeo bih da pozdravim predsednike i članove Rotary klubova Pirot, Zaječar, Knjaževac i naravno niških klubova Niš Centar, Niš Medijana, Niš i Niš Konstantin Veliki. Ovi momci i devojke koji su nam pomagali na ulazu su bili iz naših, odnosno niških Rotary klubova, Niš Univerzitet i Niš Konstantin Veliki. Želeo bih takođe da pozdravim predstavnike privrede, vlasnike kompanija, medija koji su ovde sa nama i aj molim aplauz za njih. I nećemo mnogo da pričamo o Rotariju, pošto je Rotari međunarodno dosta poznat sa svojim akcijama i mi smo ovde svi radili dosta toga lokalno. Pored ovih, da kažem, pored nekog humanitarnog rada po kom je Rotari najviše prepoznat, Rotary radi na promovisanju nekih visokih etičkih vrednosti i principa i kao jednu od kruna tih akcija imamo akciju koju će se održati ove godine po 14. put, dakle 14 godina za redom, Rotary klub Niš Konstantin Veliki održava akciju koja se zove Nova Niška elita. Akcija nagrađuje đake srednjih škola, dakle maturante, koji su na okružnim takmičenjima osvojili prva mesta iz nekih od oblasti kao što su matematika, fizika, informatika, hemija, biologija. I mi ćemo 27. maja ove godine da nagradimo tu decu. Ispred vas imate na svakom od stolova jedan od poziva da se priključite našoj akciji, pa ako vam to bude interesantno, možemo da pričamo posle sastanka. Pored ovoga, Rotary radi na profesionalnom usavršavanju svojih članova, ali i zajednicu uopšte. Mi smo večeras, odnosno tema večerašnjeg sastanka je jedna vrlo važna grana, to je ekonomsko opismenjavanje. Tome nas niko, nažalost, ne uči u školi, čak ni na fakultetu. Postoje mnogo ljudi koji su završili ekonomiju, a žive u vrlo lošim materijalnim uslovima. Što znači da završetak ekonomije ne podrazumeva da znate da radite s novcem. Naš gost, profesor Zec, koga ne treba mnogo predstavljati, večeras će nam pričati o dobrim i lošim ekonomskim praksama u svetu. Znači, probat ćemo da dotaknemo neke zemlje koje su lakše prošle i šta je to, i pokušat ćemo da damo odgovor na to šta je ono što neki narodi imaju i rade, pa napreduju, a šta je ono što smeta drugima da napreduju, odnosno nazaduju. Ja ne bih više dužio, profesore, reći na vama.
Izvolite. Dobro veče. Mi Srbi smo poznati da mnogo očekujemo, malo dobijemo, pa ja neću da tradiciju koja je naša da prekidam. Stalno smo se nadali, ali nismo se dobro udali. Šalu na stranu, zaista je bilo je teško i delikatno držati ovakve predavanja, prosto, jer to nije standardna, nije školska stvar i tako dalje, tu smo mi vešti, imamo propoved, ko kad pop dođe, on tačno zna šta čita i tako dalje. Vi ste ovde jedan heterogen skup i po uzrastu, i po obrazovanju, i po materijalnom statusu. Ja sam pokušao da više notiram neka pitanja koja mogu biti zgodna za razmišljanje, ne toliko da vas ja nešto naučim, što niti znam, a niti mogu, a niti hoću, jer čovjek mora sam da prihvati. Možete vi slušati šta god hoćete, a vi imate svoju istinu. Ja pokušavam da stimulišem moje slušaoce da oni sami za sebe dođu do neke istine, pa da priznaju bar sebi ako neće javno zašto je to tako. A mi kao narod smo specifični po tome što stalno imamo obrazloženje zašto nešto nije, a nemamo rešenje zašto nešto jeste. I mi se stalno nešto žalimo i tražimo mimo sebe neko obrazloženje. Ima toga, istorija nije bila naklonjena prema nama, ali objektivno ima i drugih malih naroda koji su drugačije prošli i kroz istoriju i kroz danas. Ja bih mogao čitavo predavanje posvetiti tome za šta danas to ne valja, jel? I šta mi pogrešno radimo, a saznat ćemo sutra da ne valja, ali ne bi da vam povređujem rane i da vam emocije kvarim, pa ću se vratiti kroz nešto što je sigurnije, što se desilo i što se može dokazati, prosto da pokušam kroz nekoliko malih primjera pokazati zašto su neki narodi uspevali, a zašto su neki propadali. To je ključno pitanje. I da pokušavam da razumijem šta je to bila noseća snaga da je neko ostao zabeležen u istoriji. Zašto je neko osvajao, a zašto je neko bio porobljavan, je li tako? Mi sad kad to analiziramo, mi imamo razloge da se opravdamo, te ovo je bilo, te ono je bilo, te nismo krivi, te tako dalje. Ali prosto neki narodi su osvajali, a neki narodi su bivali porobljani. Mi, nažalost, smo često bili porobljavani narod, kako s polja, tako iznutra. I to je prosto stvar koja mora svakome da postane jasna, ne da sad ja propovedam pa da nešto pričam. Ja vas ništa ne ubeđujem. Ja ću pokušati, kao što je pokušao kroz ovaj YouTube kanal, kroz sve što ja radim, ja pokušavam ljude da zainteresujem, da oni sami počnu kreativno razmišljati i da dođu do neke svoje istine. Da ne čekaju da im neko nešto kaže, idite tim putem, idi, pa ćeš stići dotle. Mi smo čitav niz, stotinama godina, slušali, išli smo za nekim. Išli smo. I onda, kad smo tamo kao došli, mi nismo ni htjeli da dođemo tu, je li tako? Ja sam se šalio, to uvijek, pa ne napavim, znao sam jednog čoveka koji je tako bio pesnik po kafanama. I za jedno pivo on ima odmah deseterce, on pravi. I umro je narodni heroj Kosta Nađ, umro. I sad je to bilo onako, tuga je bila, tad su narod je volio te vođe i tako dalje. I on posle tri piva popre se na sto i počinje da debatuje. Kaže, druže, nađe šta nas nađe. Upadoš mu bez nađe. Tako on stihove pravi. A umro i Tito bio pre toga malo. Pa si još to nije narod odvikao Tita. Kaže, ako sretneš druga Tita, ako Tito za nas pita, ti mu reci da smo došli ondje gdje smo sa njim pošli. A to je 83. ono inflacija, par repa, nema kafe, propalo sve, bankrot države i tako dalje, policija odmah reaguje i on malo bude tri dana u zatvor, izađe i ponovo peva. E u tom smislu, znači ja neću da dajem nikakve poruke, ja prosto hoću da vam sugerišem za nekoliko primjera gde ja mislim zašto je neko uspeo, a zašto nije. Nije niko uspeo slučajno i nije niko propao bez razloga. To je prvo načelo. Svaki uspeh ima svoj racionalni osnov, bilo da je uspeh pojedinca, bilo da je uspeh naroda, bilo da je uspeh države, bilo da je civilizacijski uspeh ili da je potpuno suprotno, da je neuspeh. Uvek to ima hiljadu jedni objektivni razlog, ali ima jedan bitni subjektivni, toga što se to baš nama desi. Kako se nama baš desi, da što kaže da to budemo. I ako se zaista pogleda istorija i ako se pogleda
ti veliki istorijski događaji koji su obeleženi, koje mi učimo kroz knjige, kroz školu i tako dalje, i koje su nesumnjivo poznate, onda, evo, ja ću reći neko svoje mišljenje u najkraćim crtama, dakle, i sa mogućnošću da budem pogrešno shvaćen, da budem nedorečen i tako dalje, prosto nemam ni vremena. Zašto su neki narodi uspevali i postali deo istorije, u smislu da učimo mi u školi, o njihovim uspesima, a zašto opet neki su propali? Kako su neki uspeli, a upravo je bilo, sve je izgledalo da neće uspeti. I drugi su opet propali, a sve je izgledalo da će uspeti. Tako da ima ti mnogo istorijskih prilika i tako dalje, ali postoje dva načina da se uspe. U nekom smislu ekonomskom. Jedan je da vi imate znanje i tehnički progres i da vi uspevate kroz znanje. Da kroz znanje napredujete, bogatite se pojedinačno i kao društvo i kao nacijon, ili da propadate zbog neznanja i tako dalje. I ima drugi koji je nama vrlo prirodniji, gde mi mislimo da su oni uspeli zato, to je da su oni oteli od nekoga nešto, da su osvajači. Mi često u našoj istoriji smatramo da smo mi kažnjeni zato što su nam neko nešto oteo. A ne razumemo zašto nam je mogu oteti. Pa zato što nemamo znanja ni tehničkog progresa. Mi smo inferiorni u smislu da nemamo, nismo smislili ovo, nismo smislili ono, pa nam su mogli da otmu. Zašto nekima ne mogu oteti? Zašto Englezi otimaju, a zašto nama otimaju? Pa kažemo, nisu Englezi fini, verovatno nisu i tako, nije ni važno. Ali kako oni mogu da bacaju bombe na nas, ali mi ne možemo na njih. Mi možemo da se bacimo drvetom, krompirom, ovim, onim, ali ne možemo da bacimo. Možda bi i mi bacali. Nismo mi baš tako nebeski narod kako smatramo, nego prosto nismo imali čime da se bacimo. Inače bi to pokazali. Znači, kad se uzme istorijski razvoj, pa mi smo svi učili u školi Grci, stari Grci. Koje mi sa srećem ovde po kafanama, pa kažu nisu oni ništa bolji od nas, pa mi smo bolji. Mi možda jesmo pojedinačno bolji od njih. Kad i sretnemo tu u Nišu u kafani da se napiju, da bez veze pričaju Grke, Bugare i druge. Ali zašto su Grci deo svetske istorije, a mi nismo deo svetske istorije? Zašto su Grci imaju Platona, Aristotela, Aleksandra Makedonskog? Zašto su oni osvojili pola, skoro dve trećine poznatog sveta, Aleksandra Makedonski? A mi ipak nismo. Mi smo jedva oslobodili ovu svoju zemlju, pa smo do Niša čekali do 19. veka, jel tako, da se vratimo u Niš. Znači, tu postoje neki objektivni razlozi koje bi svaki građanin ove zemlje trebao biti svestan. A nama se kroz politički diskurs pujda da smo mi mnogo bolji nego što mi jesmo i to je naša, u stvari, velika zamka. Znate, mi stalno kažemo mi smo ovo, pa mi smo ono i tako dalje. Naime, ne postoji narod koji o sebi misli to što retko ko o nama misli. To mi mislimo o sebi. I to je lepo na neki način, to je deo mita i poezije, ali objektivno, znaš, kad pogledaš, nije to tako. I moja preporuka je svakom, i od političara do običnih ljudi, da mi pogledamo malo u sebe, pa sami sa sobom, da vidimo šta mi to imamo, a da niko nema, i šta mi to možemo ponuditi svetu i šta smo mi ponudili. Grci jesu osvojili stari svet, Aleksandar Makedonski, znači ušao u istoriju kao najveći vojskovođa. Ali mi se nikad ne zapitamo kako je on do toga došao. A to je čitav stari vek, čitav Aleksandrovo osvajanje, to je jedan školski razred učinio. Jedan školski razred, to su učenici Aristotelovi. To je 30 momaka koji su završili tu Aristotelovu školu. I oni su posle igrao sticaja, vodili tu vojsku i sav poznati svet do Indije su oni svoje. Znači, tu je učitelj, tu je Aristotel, tu je znanje, tu je organizacija, tu je strast da ti hoćeš da to pokažeš i oni su to uspeli. Znači, učitelj je u srcu toga što se zove grčka civilizacija učitelj. E sad vi zamislite šta mi mislimo o učitelju danas. I kad nekog sretne učitelja, da li ovo skine šešir, kaže mu, biži tamo, nemoj da te vidim ja. Razumijete? Kakav je odnos prema prosveti, prema prosvećivanju, prema umnim ljudima i tako dalje. O kome mi sad učimo u Grčkoj? Učimo o filozofima, o prosvetiteljima, učimo o kultu znanja, o kultu organizacije, o kultu društvenog uređenja i tako dalje.
A oni su rekli, mi smo smislili to što se zove demokratija, da izvučemo iz svakoga maksimum, da se svako pita, onaj koji je dobio status građana, to nisu svi koji su se rodili, a to su oni građani i tako dalje. Znači, prosto, genetski to se vuče i Grci nisu danas to ti Grci, drugi, sorry, transformacije i tako dalje, ali kad je bila ova situacija oko krize u Grčkoj i kraha grčke privrede i tako dalje, ovo što je bilo 2008. godine, ja sam svima govorio, pa ne može se Grčka pustiti da nestane. Bez Grčke nema Evrope. Oni imaju autorsko pravo na matematiku. Pa njihovi su matematički simboli, ro, sigma, tau, zeta, teta, eta. Grci imaju grčko pismo i u osnovi fizike, u osnovi matematike. Nemaju to drugi narod. Bez Grka to ne ide. Nema u filozofiji, nema u političkoj teoriji, nema. I Grci se moraju sanirati, ne samo zbog toga što su oni južno krilo NATO pakta i što ne može NATO pakt bez Grčke ne postoji, to su vrata Mediterana, već ne postoji evropska kultura. A to sve baštini ovome što se zove znanje kao tako, znanje kao moć, znanje kao organizacija. To je suština njegovog uspjeha. Ostalo je konkretizacija i hrabrost i vrlina i pojedinstvo i tako, sve je to u redu. Ali je kult znanja, to je Grčka donela, kult znanja, koja je proističe iz organizacije i koja proističe iz kreacije. Kreacije. On je smislio polug. Mi guramo kamen i danas ruč. Grci su smislili jednu naivnu stvar, polugu. To mi zovemo Ćuskija, jel tako? Ali on je teorijski došao do toga, pa onda rekao, ljudi, ovako odište kamen. I tako dalje, tako dalje. Znači, taj narod je to dao civilizaciji, zato je uspeo i zato je ušao u istoriju. Drugi koji je uspio, to je Rim. Mi to sve učimo u školi. Mi učimo u školi da je Rim oteo. Teli su mnogi da otmu, ali nisu mogli. Ali nije Rim samo oteo, Rim je konstituisao. Rim je šireći se širio civilizaciju. Zato je Rim trajao, najduže je trajao Rim od ovih evropskih civilizacija. Zato što je on smislio zakone. Bez Rima nema države. Bez Rima nema prava, bez Rima nema svojine, bez Rima nema ugovora, bez Rima nema čitavog niza procedura. Ne govorim samo o akvaduktima, vodovodima i tako dalje, nego organizacija države i društva. Rim nam je ponudio dve važne stvari. Jedan je model države koja se zove Republika. I tad je Rim bio najjači. Zašto je bio najjači? Zato što daje mogućnost da postoji sinergija između ljudi, da mi zajednički delujemo u sistemu. To je republika, res publika, javna stvar. Rim je kasnije išao u tetrarhiju, išao je u carizam, cezarizam i tako dalje, došlo je do propasti. Pa je zavisio od toga da li je Cezar pametan ili je lud. Ako je pametan, idu dalje, ako je lud, idu nizbrdo i tako dalje. Zašto je republika važna stvar? Da li mi shvatamo i danas šta se dobija republikom? Da li republika Srbija je u Narodnu skupštinu stavila najbolje svoje umove, najveće nosioce svih vrednosti društvenih, da nam oni urede život, ili je pak stavila neke druge, a vi znate koga ste stavili, je li tako? I ko su ti koji su tamo? Možda ako su to najbolji, onda je svaka čast, onda smo mi potrefili, ali ne vjerujem da i ovde, da bi 10% ljudi rekli da su to najbolje. Šta vi mislite? Evo, vi mislite glavu ovako, je to bugarski ili srpski? Kako bugari kažu? Da, jel? Kontra. Da li mi razmišljamo o republici tako? Da li mi razmišljamo o predstavničkom sistemu tako? To vi svako od vas, neko odgovori sebi, ne trebate vi mene odgovarati. Ti daješ vodu, daješ. Znači, oni su ti koji su šireći se, osvajajući, pljačkajući, oni su širili prosvetu, širili su red, vršili su, usisavali su kreativnu energiju naroda i tako dalje. Pa su čak usisali te rimske careve koje mi pominjamo da su naši. Nažalost, ti 17 careva, to su najloši rimski carevi. Konstantin je samo tu slučajno rođen, on inače odrastao u Triru. Ovi 17 careva koji su rođeni na tlu današnje Srbije, to pominju ovi, to su u stvari najgori carevi, to su carevi vojnici. Kad je carstvo ušlo u drugom veku u raspade,
pa kako koja legija izviče, to je car, neki vladali 6 meseci, neki godinu dana, nisu to trajali. Ali Rim šta je radio? Rim je vršio inkluziju i drugih naroda. Jedan najveći carjeva Rima je Trajan, koji ima ovde tablu i tako dalje, on Španac, on čak nije Rimljanin. U nekom smislu lokalnom i tako dalje. Znači, on je dao organizaciju, dao je sistem, dao je pravo, dao je organizaciju države, organizaciju vojske, organizaciju proizvodnje. Dao je plodored. Ljudi nisu znali da treba sijati pšenicu, kukuruz i tako dalje, si, dok ne propade to i tako. To je Rim. To je nauka jedna jednostavna stvar, ali to je Rim. I Rim kako se širio, tako je proizvodnja rasla. Za razliku od ovoga što se danas dešava i što će se tek desiti, da se svako osvajanje završi destrukcijom, ovo što će sad desiti, da se završi bombama i razaranje. Kad je Libija sad osvojena od Amerike, pala je proizvodnja nafte na nulu. Zapalili su državu. Kad je Rim ušao u Libiju, cene žita su pale u Rimu. Znači, on je donosio organizaciju, produkciju, uključivo je ljude i tako, razumete? Današnje osvajanja prete da budu destruktivne, da ti ne možeš da se spasiš. Znači, on je civilizacijski našao jedan model i tako da. Sljedeći koji su veliki osvajači, koje mi često podcenjujemo i postavlja se pitanje kako su oni uspeli i zašto su tad uspeli, a nikad više neće uspeti, to su Arapi. Mali broj ljudi zna da je jedno od najvećih carstava na svetu bilo Arapsko carstvo. Da su oni za 100 godina od primanja islama došli do Francuske. Za 100 godina. Pa evo, naša braća Rusi se muče sa Ukrajinom kilometar gore, kilometar dole, već 2 meseca, razumijete? Ovo su na konjima od Bagdada do Madrida, do Pariza. Kako? Pa jedna savršena organizacija, također znanje. Mi često to ne doživljamo, doživljamo to kao militantni islam, doživljamo to, nego preko islama se napravila inkluzija 12 plemena, organizacija, zajednički cilj i tako dalje i organizacija. Ljudi ne shvataju koliko je to značajna civilizacija arapska, da je 80% bankarskih termina svi danas proističu iz arapskog jezika, počevši od pisma, od brojeva, od množenja, od računanja, od čekova, da vam sad ne gnjavim sa detaljima. Znači, prosto se to zaboravilo. To je jedan od naroda koji je doživio jednu euforiju, znači od Bagdada do Potija. I da je sa 12. vekom to završeno i da se više nikad nije digo. I ovo što se dešava Arapima, uopšte panarapski pokret i ovo što sad dešava sa Sirijom, sa Egiptom i tako dalje, to je pokušaj da se nacion obnovi arapski. Međutim, mnogi i rade da se ne obnove, a i oni sami iznutra rade da se ne obnovi i to je jedan od naroda koji je potpuno od jednog blistavog mesta u istoriji, on je u stvari završio na istorijskoj periferiji i tako dalje. Što nije našao novi model organizacije, ja ću o tome nešto kasnije govoriti. Sljedeći narod koji ga mi učimo u školi i za koji se mi stalno pitamo kako su oni uspjeli, kad vi u gimnaziji učite o Mongolima i kad učite uopšte o tim velikim istorijskim događajima, vi učite sa stanovišta posmatrača žrtve. Došli su Huni, došli su Avari, došli su Mongoli, siluju, tuku, otimaju i tako, i sve to se dešava. Ali retko koji đak ili profesor postavi pitanje, pa kako su oni došli? I naši nas i nas tako ponižavaju, tuku i tako, kako mi nismo otišli tamo? I što mi nismo otišli do Ankare? Ne govorim sada o Otomanima. Znači, ljudi zaboravljaju koliko je ta jedna sada periferna civilizacija mongolska, koja ne postoji, koja je upala u kinesku civilizaciju i tako dalje, koliko je to u stvari jedna velika civilizacija i šta je njena tajna? Kako su oni mogli da osvoje toliki prostor? Oni su svetu ponudili neke vrednosti koje su potpuno bile nove i koje su u sudaru sa tradicionalnim strukturama do koje su oni došli, to je prvo kinesko društvo, a onda su to evropska društva koja se pokazala superiorna. Pa oni su prvi u stvari vodili ovo što se danas vodi globalni rat, rat opšteg opkoljavanja. Znači, ta organizacija mongolske vojske u te 4 velike linije, te pokrete trupe, ti katapulti koji su imali, pa oni su Rusiju zauzeli, pa kakav ovo danas, pa oni su zgazili Rusiju, ovo danas što se zove Ukrajina, to su oni sve zauzeli. Znači, od Pekinga do Krakova, jedna porodica vlada, kako vlada?
kako evropski pukovi raspadaju se ko kugle od karata, vitezovi sa oklopima, sa zastavom i tako dalje. Jer prosto jedan potpuni sistem organizacije. A šta oni nude? Da li su porobljeni narodi protiv njih ili nisu? Oni nude opšte smanjenje poreza. Nude inkluziju. Nude versku toleranciju. Oni nemaju religiju i oni nude toleranciju, inkluziju, da ti možda uspeš kroz to društvo svojom sposobnošću, da ne mora da se rođe samo kao plemić. Oni se sudaraju sa jednim društvom koje je segregirano, gde ti ne možda prođeš, gde je red, gde ide prvo ovaj, pa drugi ovaj, pa treći onaj. Oni ljudi imaju jednu fleksibilnu organizaciju. I drugo, šta nude? Mi ih doživljavamo kao tirane, kao nasilnike, kao ubice i tako dalje. Oni su ponudili jedan sistem trgovanja koji ima dve stvari. Jedan je da Kan tebi garantuje pravo na slobodu trgovanja. Imate zapise koji kažu roba ide od Krakova do Šijana, niko ne sme da otima. On garantuje pravo na trgovanje. On garantuje pravo na kontokorentne račune. On smišlja papir i novac. Račune, ne nosiš ti sada 10 kilograma zlata i tako ti imaš kontokorentne račune i tako da. Čitav niz finansijskih inovacija globalnog tržišta. Ukidaju drumarine, taksarine, ne smiju lokalni policajci da ti otimaju feudalci i tako dalje. Znači, ljudi prihvataju taj poredak, mislim, kao poredak koji je funkcionalniji. Oni kad zauzmu Persiju, oni smanjuju te poreze sve. Ovo je društvo koje je već ušao u trofiju. Nije to tek tako džabe. Da ti zauzmeš prostor, znači Indija, Centralna Azija, delovi Evrope, Kina, to su četiri unuka. Četiri unuka. A Rusi njima plaćaju danas 350 godina. Oni su držali Kazan i tako da je taj Batu Kan. Tek kasnije je Ivan Grozni, tek nekako su... Pa ovi krimski Tatari, ovi koji su Staljin, koji je gurno Ukrajinu, to je posebna grupa, to nema i veze, oni su Ukrajinci, oni su posebna grupa koja je ostala tu. Tatarska grupa, koja je iz Mongolske carevine. Da bi oni sada bili ovo, da bi se ovo u Rusiji dešavalo što se desilo. Znači, to je strašno važno, ništa nije bez razloga. Ništa, niko nije uspeo bez razloga. Recimo, ova Otomanska imperija. I meni danas je rekao čovjek u kafani, mi to doživljavamo kao Turske. Ima to veze s Turcima? Nikakve veze, to se nije ni zvalo tako, to je zvalo Otomanska imperija, to je nadnacionalna stvar. Turci su jedan ogroman narod, a to nisu samo ovi Turci u Turskoj koje mi smatramo. On je čovjek uzeo naziv za opšte pleme Tursko za svoju državu. Pa Rusi, koji su najveći Sloveni, ne baštine slovensku ideju Rusi. Poljaci kontra, Srbi kontra, Česi kontra, svako je ovde važan. Turci su nazvali svoju državu Turska, a oni su jedna malo pleme unutar mora turskog naroda. I to je prošlo, sad tako i to dožive. Ali znaš, šta je njihova veličina isto? Pa veličina je inkluzija. Inkluzija. Oni se šire, širenjem oni rastu, oni otimaju, ali stalno nove i nove teritorije. Kad sistem stane jedno, kad stali pod Bečom, tad počinje atrofija. To nije proizvodni sistem, to je vojnički sistem. Sistem koji se zasniva na širenju i sistem koji se zasniva na inkluziji. Nisu oni baš tako silom odvodili. To je bila inkluzija, to je korporacija. Korporacija, ljudi su... Kroz to, od 33 turska velika vezira, samo su 9 etnički Turci. Ostali su Hrvati, Srbi, Albanci, ovi Jermeni, ono ima ko nije. Znači, imalo je nešto, su oni ponudili drugo koje drži taj sistem i tako dalje. Pa su smislili jednu jednostavnu stvar koju Evropa nema. Kod njih nema privatne svojine. Evropa u 12. veku ima privatnu svojinu, kogod je dobio posed, on neće više da ratuje. Turska nema privatnu svojinu do zadnjeg Abdulhamida. Sve je sultanovo. Šta je suština toga? Pa da ti mora svaka generacija da osvoji svoj društveni proizvod. Svaka generacija. Pa vi imate privatna preduzeća ovde, neki od vas. Pa unuci neće da rade, oni će samo da troše. Oni smatraju da su stekli pravo na rentu, a njihova renta neće biti sigurna kao što je engleska renta. Englezi imaju sistem pa drže od 12. veka do danas. Grofove. A mi ove naše samo gledamo da se zabrači da i otmemo ovi. Jer smatramo da je to sve neregularno.
90% ljudi intimno misli da je svaka privatna svojina krađa ovdje. Intimno, za sebe misli. I samo se čeka prilika da se useliš i zato niko na jednoj adresi ne može ostati više od dva kolena. Niko. Znači, ti se bogatiš, a ne praviš sistem gdje je bogaćenje pristojno. 90% ljudi ovdje misli da je svako bogatstvo iznad elementarnog nepristojno. Jer misli, ja mislim da misli. Ja znam studenti i tako dalje. Znači, ti si napravio sistem privatne, gdje je bazično kapitalistički sistem privatne svojine, gdje većina ljudi ima negativan odnos prema privatnoj svojini. To nije dobro. Ja sad neću reći da nema tu lopovlika, ima koliko hoćeš, ali ti moraš znati kad je kraj. Svaki izbori na Balkanu se zasnivaju da na donošenje lex specialis, je li tako? I svako posle izbora je najbogatiji i samo strahuje da mu će mu neko oteti, onda nosi u Englesku, onda ono ima otponi. Ovo što rade Rusi. Znači, ti praviš jednu državu u kojoj ti nosiš napolje novac i oni njotvo. I ovi sad se bune, pa kako privatna svojina? Pa privatna svojina za građane Rima, a za varvare to ne važi. Ne važi to za Ruse, je li tako? Oni koji mi ćemo voteti. Znači, da li ti shvataš da ti moraš napraviti jednu mikrosredinu, jednu situaciju u kojoj je to sve normalno? Mnogo su Turci drugačiji nego što mi učimo njima. Mi nemamo dvostruki pogled na stvari. Ja sam prošao nekoliko knjiga i svako mi preporučio kako se s one strane gleda na Arape, na Turke, šta oni kažu o nama. Šta oni kažu o nama? Mi znamo šta mi kažemo njima, je li tako? Kroz knjige, kroz sećanje, kroz Kosovo i tako dalje. A šta oni kažu o nama? A onda se ispostavio, sam pričao sa ovim koji su prate osmansku istoriju. Sipajte vino, profesor. Ma ne mogu, bre. Aha, ma pio sam danas čitav dan, tako da neću. Šta se dešava? Pa dešava se da je Marička bitka važnija od Kosovske. Eto, to se dešava. Znači, u njihovim zapisima da Marica, koja je nama periferna, jer tu je slomljena kičma Balkana. Po njima. Ili ovo što meni pričaju, to je ti što studiraju. A mi svi učimo da je Kosovo, tako. I prosto, i mene su ubedili, ja verujem da je to tako. I kad mi ovaj čovjek priča, ma nije, kaže, uopšte, to treba veze. Kad su oni zakorači šapu na Evropu i kad su ove razvalili prve, onda je ostalo, išlo sve lagano. I dokle išlo? Pa išlo je dokle ide i danas, do Beča. U Beču nastaje drugi svijet. Dalje ne možeš. Jel' tako? Dalje nisu mogli. Kad su tu stali, počeli su da se atrofiraju i da porezi postaju sve veći i veći zato što nema proizvoda koji se zove širenje. Turci su počeli sa desetkom, a završili su sa trećinom, sa glavarinama, sa vođacima, sa ženitbama, udadbama i tako dalje, i tako dalje. Prosto, znači, prosto nije bio prirodan njihov sistem. Evropa, o Evropi ću dosta govoriti zato što je Evropa važna i ja mislim da je najveća, da će nešto što će obeležiti ovaj 21. vek, da je to sumrak Evrope, ja mislim da je to. Da je jedan kontinent koji je postao ključni, koji je čitav niz istorije, od 15. veka Evropa je ključni kontinent, Evropa je kontinent znanja. Evropski pokret i evropski ideja je bazirana na znanju, na tehničkom progresu. I sve ovo što mi vidimo kao baštinu tehničkog progresa, sve je to nastalo direktno ili indirektno u Evropi od Evropljana. Znači, od parne mašine do atomske bombe. To su sve, to je evropski duh. Da bi sad Evropa, ovo sad što ćemo mi pristupati, postao jedan periferni kontinent bez svoje ideje, bez svojeg strateškog promišljanja, postaje predmet potkusurivanja i tako dalje. I to je nešto što je strašno vrlo opasno. Nego da dve važne ideje koje ja smatram da još možete... Znači, Evropa je moćna. Od 15. veka Evropa dominira svetom kroz osvajanje, kroz tehnički progres, kroz napredovanje, kroz obrazovanje, kroz sve, Evropa ekspanzija. Ali imamo dva modaliteta. Jedan je modalitet da ti osvajaš da bi ekstrahovao, da bi oteo, da bi uzeo. To je Španija. Znači, ona osvaja Ameriku snagom oruđa, snagom ideje, da je opljačka. I da je stavi u svoj sistem, da oni rade za njih. Znači, kolonijalizam, prekopiramo mi naš sistem u Južnu Ameriku i ovi prihvataju
južnoamerički stanovnici, indijanci, prihvataju da inkluziju taj sistem. Veliki posjedi, besplatan rad, polurobovski rad i tako to ide. Novac se sliva u Španiji, Španija počne da propada, a propala Južna Amerika je propala i Španija je propala. Znači, nešto što se nama čini da je dobra stvar na nivou pojedinačnom, na nivou porodice, na nivou države, na nivou regiona, ovdje samo priča ko je kome šta oteo. Da li je oto brat bratu ili oto Beograd Nišu ili Niš Beograd, tako šta se priča. Ili je Svrljig oteo Niš, je li tako? To je, glavna je to tema. E, Španija je svakom otela šta je stigla i propala je i Španija, a propala je i Meksiko i Argentina i Južna Amerika. I zašto se to desilo? Pa zato što ima jedan poredak koji nema mogućnost narastanja inovacije. Tek kad vidimo slučaj Španije, vidimo koliko je važno neka načela o kojima sam ja govorio, recimo kod Otomanske imperije, da svako mora da zaradi svoje, da svako mora, da i deca moraju da stvore svoj društveni proizvod. Kako mi logiciramo? Pa ja ću ti napraviti stan, pa ja ću ti dati ovo, pa ja ću te zaposliti, pa ja ću ovo, ja ću, jel tako? Većina tako ljudi misli. I misli da čini dobro delo. I stvara rentijersku klasu. Rentijersku klasu, u porodici, u gradu i tako dalje, koja na dugi rok atrofira. Kao što je Španija atrofirala, zato što je stvorila ogromnu rentijersku klasu, a nije razvila proizvodnju da finansira tu rentijersku klasu. Razumete? Nego oni seljaci u Meksiku rade kao što i oni u Andaluziji i rade na istom tehničkom nivou i na kraju da sad ne dužimo. To je čitava priča za sebe. Imate drugi slučaj koji je potpuno rodio jednu novu imperiju, to je američki slučaj. Engleska zauzima Severnu Ameriku. Pokušava isto od njih da napravi robove. Zato su i došli, tako. Da napravi vele posede, da ograniči zemlju, da indijanci rade za njih, da oni su lordovi, da oni sede u parlamentu i da drugi rade za njih. Oni su zato i došli. Dešava se da severoamerički indijanci su potpuno kulturološki, drugi narod, on to neće da rade. Ne možeš ti njih natirati na stajaću civilizaciju, ne možeš ih natirati ni da rade, ni za pare, ni za što. Zato su oni bili istrebljeni. Oni su potpuno nešto suprotno. Američka poljoprivreda, onda su advokati, ovi belci su počeli da rade. Kako da rade kad nemaju džaba besplatnog rada, je li tako? Pa moraju se osloniti na tehnički progres. Moraju ne da kose ručno, je li tako, kao što rade u Meksiku, nego da smisle kosačicu, pa da smisle ovo, pa da smisle ono i tako dalje. Znači, sumrak severoameričkih indijanaca je zarodio jednu imperiju koja se zove Amerika, koja vlada i dan danas. Desilo se upravo suprotno od onoga zašto su oni došli. Oni su došli da ove usisaju u sistem svoj. Znači, često u istoriji se desi da bude potpuno suprotno od onoga što mi očekujemo. To se desilo u Americi. Dolazi prekomponja sveta, prvi i drugi rat, i Amerika vidi da nije, da ona želi da preduzme primat u svetu. Dešava se rat. Tada je tek Amerika postala, došla u Evropu i postala primat. Posle Prvog svjetskog rata Amerika je već jaka. Posle Drugog svjetskog rata šta se dešava? Pa Amerika etablira svoje najmoćnije oružje, to je američki dolar. Ne postoji bolji proizvod u američkom društvu od američkog dolara. Znači, on ima pravo da kuje svetski novac koji mi plaćamo. Zato su oni voliko ljute što sad ovi neće da primaju dolar. Razumijem? Jer prosto ti si globalni poredak napravio da ti imaš pravo da emituješ novac i imaš pravo da ti cijeli svet držiš u šahu, a istovremeno poništio si 71. godine jednu kapitalnu stvar na kojoj taj poredak počiva, to je konverzija dolara u zlato. To je Amerika uradila. Znači, ona 44. godine kaže, mi ćemo obezbediti transakcioni novac za čitav svet, mi smo najjači, mi smo garancije i tako dalje, a preuzimamo obavezu da ćemo svaku količinu dolara koje je zemlja, koja posjeduje dolare, ima, konvertovati u zlato po kursu koji smo unaprijed se dogovorili. Počelo je štampanje dolara, štampanje, dolar je počeo da klizi, dolar izgubio 98% svoje vrednosti. Kad su ovi počeli da zamene dolar za zlato, oni su obustavili plaćanje, odnosno konverziju dolara u zlato. Znači, oni su napravili jedan proizvod koji njima omogućava ne direktno da oni otimaju kao što su Španci i Englezi, nego da otima indirektno.
da svako od nas ko sad ima ko 100, 200, ko 100.000 dolara, on je beskamatni poverilac američkog budžeta i on trpi inflaciju od 6%, 7%, 10% i posle 10 godina nema ništa. Čak je dobrovoljno pristao na to, ali tako? Jer je kroz sistem napravljeno da ja najlakše tebe eksploatišem kad se to ne vidi. Ja kad tebe teram da mi bereš šljive za džabe, ti to vidiš. Ja kad ti kupiš 100 dolara ili 100 evra beskamatni i tako dalje, kad si dao nešto za ništa i kad to gubi vrednost, ti ne vidiš to. Znači, to je jedan savršen sistem. I desilo se da se desilo. Posle toga ide dalje. Kad ti imaš to moć, kažeš kako da napravim sve da funkcioniše meni najbolje. Ja imam svoje stanovništvo, a imam drugo stanovništvo. Moje stanovništvo glasa, je li tako? I može da bude ljuto. Ono hoće nešto da dobije. Hoće da participira u tome šta mi radimo drugima, je li tako? Pa raste srednja klasa, je li tako? Rastu plate, rastu troškovi. Kako? Mi ćemo se setiti, je li tako, da izvezemo proizvodnju na istok, je li tako? Mi ćemo da rade Kinezi, da rade Čerkezi, da rade Srbi, motaju kablovi, nećemo mi to da radimo, a mi ćemo njih platiti u svom novcu. Tako, to je idealno ispalo. E šta se desilo? Idealno zamišljen poredak, protiv koga svaki Srbin ima nešto, da kaže to je globalizacija. Mi mislimo da smo mi žrtve globalizacije, mislimo da je to sve. I to je idealno zamišljen poredak. A šta se desilo sa globalizacijom? Pa ko je dobio? Pa dobila samo Kina. Sad je ispalo da svi oni koji su smislili globalizaciju su na dugi rok gubitnici. Jer su Kinezi znali u što ulaze, imali su ozbiljnu predstavu o tome. Oni kažu plaćemo koliko treba da naučimo. I mi smo naučili da ga napravimo. Od aviona do kamiona, do lopte, do bilo čega. Jeste vi nama oduzeli 10 godina života, jest da smo mi radili za džabe i tako dalje, ali mi smo učili i mi smo naučili. I sad ti pokušaš da globalno prepukuje svijet i stvari, tvoji samo imaju dve sile. To su samo Kina i Amerika. Ovo što čemu mi pristojimo, ovo sa Rusijom i cijela ova priča, Rusija se bori da ne postane potpuno periferna sila, a objektivno ide u tom pravcu. Pa zašto? Pa nije u međuvremenu učila. Pa nije naučila. Pa se oslonila na rente, je li tako? Pa se oslonila na gas i naftu, na Božije delo. Oslonila se na oružje koje izgleda dovoljno, nije dovoljno uznapredovalo to oružje, je li tako? Izgleda da to nije baš tehnički najbolje kako propade ruski brod komandni. Kako u cijeloj ovoj skalameriji samo potopiše taj brod, je li tako? Ko to potopi? Sad niko ne zna. Ako je potopio se sam, zapalio se, dronovi jesu, nisu i tako dalje. Znači, prosto se vraća ponovo klatno na istok, a gde se vraća? Pa uvijek se vraća tamo gde je znanje. Gde je znanje? Oni su naučili. Drugi nisu hteli da uče. Drugima možda nisu ni dali da uče. Šta smo mi naučili? Da motamo kablo? Da nam odaju elektroinženjer da ne radi, ej, niš, ali da radi, šta ja znam, neka manipulativna stvar. Pa se mi time divimo. Pa dajemo zato subvencije. Za nešto što će sutra raditi robot. Pa šta vi mislite, zašto ovi neškoli šofere po Americi, zašto naši idu da voze? Pa neće da ulažu nešto što će tehnički progres za 2 godine kamioni će voziti se autoputema sami. Ne možeš ti naciju usmjeriti u nešto, u neko zanimanje koje će da umre. Je li tako? Ne. I zato se pojavljaju jednom potreba za tim tolikim šoferima. Pa što ne bi oni Englezi ili Amerikanci vozili te kamione? Ko je do sad vozio? Dok nisu Srbi, sada svaki kamion Americi voze Srbi ili Poljaci ili tako ovi neki Rumuni. Pa za oni kažu, stvari se menjaju, nemojmo da to učimo uopšte. Ne treba u to uopšte da ulazimo. To će biti zamenjeno. Ta proizvodnja će biti, ti zanati će nestati kao što sad nema u Kalči sarača, nema to više, to gotovo je to. E, prosto su to te stvari. Znači, globalizacija kao jedan fenomen je doveo do potpuno suprotnih stvari, doveo je do velikog rasta znanja na periferiji.
u Kini, u Indiji. Doveo je do strašno nove srednje klase. Doveo je do toga da mi smo se ismijavali tim Kinezima, da su oni bili tu po pijacama, sad su oni za kasama, a mi smo magacini, je li tako? Sad je Kinez za kasom, on sedi, mi okolo idemo i prevrćemo one krpe, je li tako? Jer pre 5-6 godina svi se ismijavali. Znači nismo videli šta se dešava. E zato je važno u narodu imati pogled šta će biti. I da ja ne bih vam duže, sad bih da vam kažem nešto što vas najviše možda interesuje. Ja mislim da će sa nama biti, tako to vas zanima. Ali vidim ja kako ja vidim da vi osjećam ja to pitanje u vazduhu. Ajde, dobro. Ajde da kažem. Aha. Pa sa svetom, ja lično mislim da je sada, mnogo su velike stvari u igri. Najveći gubitnik ovoga svega će biti Evropa. A u Evropi najveći gubitnik će biti, pored ove nesretne Ukrajine i Rusije, ako je Rusija opšte više u Evropi, jer oni nju guraju iz Evrope. Mi ćemo biti veliki gubitnici, to nema spora. Veći nego Nemci. To nam se neće da kaže, ovi nas, naši političari ubeđuju i tako dalje. Ljudi kad pogledate kartu, pa mi smo ovaka fleka u Evropi. Ko će stradati nego ti? Nema ko drugi. Mi možemo se junašti koliko god hoće. Možemo kupovati aviona koliko god hoće. Ne 3 ova što po Beogradu lete, ne možeš da spavaš. 4. Nego 3000 da imaš. 30.000 nedovoljno. Ovde se ne shvata da više ne ratuje protiv država, protiv države. Nećemo mi ratovati sa Bosnom, sa Grčkom, sa Bugarima. Mi se volimo s Bugarima da stučemo. Pa čas oni dobiju, čas mi. Slivnica, Bregalica, ali tako. Ovdje se globalno ratuje, to nema govora. Da li je to dobro? Nije. Da li je meni drago što je to tako? Nije, ali to tako. Znači, ti prosto jedan si narod stavio u kontekst da ne znaš šta ćeš dalje. Znači, generalno pitanje, ako je to znanje koje na neki način uvijek je glavno, i nacija je velika koliko poštuje znanje. Tad je nacija velika. Pa vi sami se razmislite koliko mi poštujemo znanje, bilo kako. Pa ko je nama ovo uradio? Ja sad sretnem tu 5-6 nekih devojaka. Mi doktorirali, gde ste doktorirali na nekim univerzitetu za koji ja nisam nikad čuo, ja imam 70 godina. Ja mislim da sve te univerzitete da sam čuo. Ma jo, pa ko to nama donese? Jesu to nama Englezi donijeli ovo u školstvo? Jesu nam Švabe donijeli? Jesu nam Rusi donijeli? Ko je to donio da je polovina srpske vlade ima kupljeni diplom? Je li to nama NATO pak dao? Nije. On je nama donio i doneće nam tek nesreću. To je tačno. Ali to nam nije ni tražio. To smo mi sami sebi uradili. Kakav ti imaš koncept razvoja? Na čemu on može biti zasnovan? Pa može zasnovan biti na produktivnosti. Produktivnost je definisana nivou znanja koje nacija posjeduje. Znači, da li si ti opslužuješ mašinu ili si ti konstruisao mašinu? Tu je ključ. Da li ti šiješ na japanskoj mašini koja sama u sebi ima produktivnost, pa šije 77 košulja na dan, poluautomatizovana. Ili je Schneider veš da on šije 17 košulja, da. U čemu je naš razvoj? Naš razvoj je da narod nateramo da se on produktivnost vuče iz manuelnog fizičkog rada. To ima svoje limite i to je vrlo su mali limiti. Produktivnost se vuče iz tehničkog progresa. Iz tehničkog progresa. Gde je tačka tehničkog progresa u Srbiji? Nema. Nemaju bazičnih granama, je li tako? Ne možeš ti biti produktivan ako ti nemaš proizvodnju sredstava za proizvodnju. On kad smisli mašinu koja proizvodi drugu mašinu, tu je moć. Ti možda se u sobu pretvoriš, ti pojedinačno možeš biti, ne znam koliko si sposoban, a ti kad sedeš u Fića, on kad sede u Lamborghini, ti ga stići ne možeš. Gde nas, naši vode da sedimo? Pa da sedimo na pomoćnim stolicama manuelnog rada.
To bi bilo dobro da nas ima mnogo više i da nam imamo bar širenje te ljudske mase, ali mi to nemamo. Mi hoćemo da prodajemo tekući živi rad jeftino koga nemamo. Pa kako ćeš sa resom to ko kad bi Rusi htjeli kad gas izduši da prodaju gas, a nema gasa. Znači, to je po meni dosta pogrešan pristup koji se nama čini kao jedini mogući, kao dobar, kao ovo, kao ono. Prosto je to tako. Da li nas ubeđuju za to? Pa mi dajemo subvencije da on dođe da šije patike ovdje. Ali John je tehnički progres i John niko nije pravio u Srbiji, samo šije ono gore, tako? Zato što su u Johnu je zarada, on tebi to ne da. On tebi da manipulaciju. Mi smo odabrali taj model razvoja. Drugi problem, da je bazično, to se vidjelo, da je ipak bazično je ljudski kapital, da su prirodni resursi važni, ali zemlje koje su danas najbogatije nemaju prirodne resurse. One koje imaju resurse, one su vrlo siromašne. Pa i ta Rusija koja ima bezgranične resurse, ona je u principu siromašna država sa društvenim bruto proizvodom vrlo, vrlo malim beznačajnim. Znači, nije to. Nisu resursi. Da otmemo nekom drugom, to može biti dobar izvor, je tako, i to je nama uzbudljivo da otmemo. Pa da otmemo njivu, pa da otmemo garsonjeru, pa studenti kažu kad umre baba, ja sam rešio stambeno pitanje i tako. To mi radimo. Međutim, ima to svoje limite. Imaš jednu babu, ne možeš dva imati stana. Jedna baba i jedan stan, nije mnogo. Stopa rasta, 100%, ali nije dobro. Znači, da bi imala ulaganje u ljudski kapital, pa tu smo mi pokazali šta mislimo. Pa zašto se desi kogod nešto nauči, on pobeže? Mi pozdravljamo to da on pobegne, da nam ne smeta. Pa kad istiramo najboljeg doktora, mi ćemo doći za načelnika. Pa kad najboljeg profesora, mi ćemo doći za direktora. Pa kad najboljeg inženjera, mi ćemo, dok na kraju nismo ga ugasli, ej niš, jesmo ga ugasli? Jesmo. Jesmo ugasli sve što ima tehničkog progresa, je tako? Jesmo. I ugasit ćemo. Prema tome, ja mislim za mali narod mora da se potpuno drugačije domisti gdje, šta, kako, u šta ulagati i da mi, a ovima političarima ne možeš ti njima, pošto postoji ovdje obsesija rado. Naš predsjednik, on priča stalno o radu. I on jeste vredan čovjek, vjerovatno. Ali ja kažem i njemu i vama, onaj ko radi od jutra do sutra ili ne zna da radi i već da će biti sirot. Večita. Taj koji, ja kažem, pa daj malo ti lezi, odmori se, brate, visi više. Ne, stvarno je tako, ne mislim, pa volim ja Vučića više nego što vi možete da zamislite. Moja ljubav je iracionalna potpuno prema njemu. Šalim se. Nego prosto je to tako, ti kult toga trčinja. Pa ko toliko žuri, taj nije nigde stigao. Nigde nije stigao. Nema taj prestav ni kuće. Pa mi kao narod 100 godina žurimo u reforme, pa evo do ovdje smo došli. Pa jesmo žurili na istok, pa nismo stigli. Jel' tako? Vidite, jutrašnje nazive novina. Jeste čitali? Pa nije Putin više toliki svetac koliko je bio. Jel' tako? Molim? Sad je 30%, šta? A tu nam se strašno zamerio, jel? A kao da ga on nije priznao, nešto bi bilo drugačije. Ne, hoću da vam kažem, ne želeći da ide to bilo kakvu eksplikaciju, nego prosto fenomen. Ja znam na mom fakultetu, oni koji pričaju da mnogo rade, ti nećeš ništa ne rade. Ništa ne rade. Jedan moj kolega koji je penzionisan kao docent, taj je to znoj na sve strane. On stalno je nešto ugužuje. Pa kao što čovječe, šta ti radiš? Pa mi smo se borili za univerzitet, pa ja sam čitav život imao 2 časa nedelj. Nedeljno, ne dnevno. Nedeljno. I to je ideal, bre. Zato sam se i borio da budem profesor. Kaže, 8 sati da radim. Svaki dan.
pa to nije za mene uopšte, ja sam daleko od toga. A on isto ta dva časa ima koje usput bude rečeno i ne drži. Ali ovo stalno priča da radi. Ja kažem, onda studentima, kad tebi student na ispitu kaže ja sam profesore učio, ja kažem, pa dobro, to se podrazumeva, ali to uopšte je beznačajna stvar. Kako, kaže? Ja tebe pitam, jesi naučio? Ti možda učiš 7 dana, 7 godina. Možda radiš šta hoćeš ti. Od tebe se traži da naučiš. Koliko si ti to učio da bi naučio, to je tvoja individualna stvar. Neko nauči za 15 dana, nekom treba mjesec, nekom treba 5 godina. Mi ovdje ne ocenjujemo jesi ti radio. Jesi ti uradio. Mi ovdje ne ocenjujemo jesi ti trudio. Jesi ti završio. Mi ovdje ne ocenjujemo jesi ti pregovarao 70 godina o nečemu, jesi ti dogovorio se išta. Razumijete? To je prosto tako. Znači, da se vratimo ovo. Da li mi sada možemo iz ovako malog naroda, ja sam to predlagao i to predlažem i vama, predlažem i Rotary klubu, predlažem bilo kome, da jedino ko ima šanse nešto spasiti, to je neki ljudski kapital koga treba ulagati. Mi smo sad tek vidjeli da start-upovi koji u stvari nisu prava nauka, ovo što rade informatičari. To je na nivou vrhunskih daktilografkinja vezani za informacijnu sferu. To su daktilografi. Pa oni donose više nego čitava srpska poljoprivreda. Zamislite vi kad bi mi otišli korak dalje, kad bi mi kontrolisali te mreže, kad bi mi zaista imali masu inovacija tu, koliko bi mi mogli da zaradimo. I koliko bi mi mogli da kažemo, vi svi iz poslova svijeta, kažemo, napravit će jedan kampus da skupimo sve ovo što ima znanja o elektronici, o bilo čemu. Da kažemo, mi nemamo ni profesora, ni studenata, ajde da kažemo u najboljoj meri za 3 univerziteta. A da napravimo 3 ovako, neka da napravimo neki baš onako naš Harvard i kažemo ti 200 momaka ili 2000 to studira. I to je naša elita, onda ja mislim da bi mi mogli počnemo da razmišljati o spasenju. Šta mi radimo? Mi radimo se suprotno. Pa kogod je briljantan student ekonomije, taj ne može da priviri u Narodnu banku ili Ministarstvo financija. Ne može. Ko je vrhunski elektroinženjer, taj ne smije da priđe ulicom gdje je direkcija EPS-a, jer tamo sedi i Grčić. On je tu. Ko je njega doveo? Pa mi smo ga doveli. Pa 500 milijardi ode ništa i nikom ništa. Pa meni ne treba struja, ja više vidim nego što treba. Ali objektivno, kako se to desilo? Kako se desilo da čitav nacio ne može da kaže ljudi, ajde da vidimo gdje mi to malo oskudno znanja koje još imamo. Gdje mi možemo ga koncentrati? Možemo vršiti pritisak na naše političare. Možemo li napraviti 4 vrhunske gimnazije u čitavoj Srbiji ili 5? Možemo li napraviti neko prirodno odabiranje koje imamo u fudbalu? Igraš za ovo, pa igraš gore, pa i dođeš sad do vrha. Možemo napraviti neku ligu koja je racionalna i tako dalje, da bar ove glavne pokrijemo stvari. Možemo li financirati te start-upove? Možemo li da ljudi ne beže u Irsku i da to rade iz Niša, je li tako? A mogu da rade. Možemo li čitavu nacionu krenuti prema tim nekim stvarima za koje zaista ja mislim da još ima potencijala. Jer je do te mere ipak je bilo fundamentalno obrazovanje u nekim srednjim školama, bar za ovu srednju generaciju, ovdje sad što imaju 30-40 godina, to su škole koje su bile vrhunske, a da su džabe. Takvih škola u Americi nije bilo, kao što smo mi imali gimnazije pre 20 godina, ja ne znam sad kako je, ali to zaista to je bilo, ako išta je dobio socijalizam dobro, dobio je pravo na obrazovanje i gdje se gledalo da je kompetentnost važna, ne može biti generalni direktor, ne može biti predsjednik opštine, ali može biti direktor sektora u EI-Niš, je li tako? Mogu da budeš i bez partije i bez bilo čega. Sad ne može biti ništa bez toga. I u tom smislu ulaganju znanje mislim da bi se višestruko vratilo i nije znanje, znanje je čovjek i student, nije znanje pločice u WC-u. Nije znanje pločice u kliničkom centru, znanje je kod hirurga, znanje je kod anestezijologa, znanje je kod onoga koja daje dijagnozu. Važe su i te pločice da ima i WC i tako dalje. Ali važno je znanje.
E to je nekako, kad bi se to prelomilo, eto, to je moja jedina poruka i ja mislim da bi na nekoliko tačaka tu lako mogli da nađemo šta su nacionalni prioriteti i ovo što se dešava u Novom Sadu, sad da vas ne gnjavim, što fakultet, tehnički fakultet Novom Sadu radi, to je na kraju i te start-up firme koje su napravljene, evo, ja sam zaista zapanjen koliko ima tu ljudske kreacije. Ja da ideš u neku drugu stvar, to je sve potrebno, ali tebi je ograničen ti je profit i mogućnost u vinu. U vinu je profit sadržan u marketingu, ti ulačiš jednu kontrolu koju ti ne možeš da prođeš, a ti u onoj tački koja je tebi ostavljena, to je na nivou do 600 dinara. Od 200 do 600 dinara tu se kreće ta produktivnost, ostalo je sve marketing, ostalo je sve nešto sasvim drugo, ili do 1000 dinara maksimum, razumijete? E to je problem, a problem u ovom drugom delu gde su te tehničke inovacije, gde su informatičke inovacije, gde su, bar ovi što mene ubeđuju da je to put, i ja im verujem, tako da je ti kvantni kompjuteri i tako dalje, to je nešto možda gde bi trebalo bar da se razmisli onaj ko više zna o tome. Znači, jednom rečju, ja mislim da, ako je reč o mom mišljenju, mislim da sve će ući u nešto što je vrlo opasno, što se zove stagflacija. To je već formalno ušlo, to nije niko očekivao. To je apsolutni rast cena uz pad stope privrednog rasta. Znači, to je najgore moguće stanje. Taj teret dugova će se prevaljivati na periferne zemlje, a mi smo periferna zemlja. To će strahovito da poremeti dve stvari. Jedan je da obezvređuje štednju srednje klase i penzione fondove po čitavom svetu ili srednje klase ovde. Ti si mislio da se nešto rešio što imaš 100.000 evra u penzijnom fondu, sutra nećeš imati ništa i će doći do bankrota penzijnih fondova kad je stagflacija, ili ovde. Ili će ljude natrati na pogrešno investiranje. Nas tera mahom na pogrešno investiranje. Ova konfuzija koju izaziva svet tera nas da pravimo kuće gde treba i gde ne treba. I da zarobljavamo i ovo malo kapitala sa kojim nećemo znati šta ćemo da radimo. I kako vi možete objasniti da rastu cene stanova, a pada stanovništvo i u Beogradu? Beograd 5% palo stanovništvo. Prvo, ti ne znaš koliko ima naroda, svi su duple lične karte i 3 glasačka prava. To svaki Srbin ima. I ti ne možeš da uvatiš koliko ima stanovnika. Ja mislim da tu ne može stanovnika biti 1,5 miliona nikako. Ali kad on udari tablu kod Čačka, onda ima 2,5 miliona. Razumete? Drugo, kako ćeš graditi stanove, a nema naroda? Kako možda objasniš da imaš potpuno besmisleno da padaju rente, a raste cena imovine? Pa to je prva lekcija iz ekonomije, da je renta inverzna od cene. Da što je veća renta, mora i cena da bude proporcionalno veća. A ne obrotno, cena ide gora, renta ide dole. To nema toga ekonomiste koji će reći da, pa to je bre, to je čoveče, vidi se da je organizam taj bolestan. Da je to potpuno metabolizam prolupo. To se ovde smatra da je dobro. Da je vrlina. To svaki dan u novinama priča. Svaki dan u novinama da dinar jača prema evro. Pa kako je to moguće? Kaže, rekao je MMF da dinar jača prema evro. Ova naša guvernerka, ona se to posebno barijak diže. Pa normalno, on voli da je to napojeno, on je došao ovde da ti da 200 evra, on tebi to obećao, i umjesto 25.000, on tebi sad daje 22, on donosi svoje kablove, vraća svoje kablove, tebi da 200 evra plus doprinosi, i njemu je bolje da evra presire još toliko, on to niti prodaje, on niti tu ništa radi. Razumete? A onaj što proizvodi vino, ovaj, od našeg grožđa i našeg đubriva i tako dalje, on je propao. On je propao. Pa svaka zemlja koja drži do sebe spašava nacionalni eksport preko devalvacije valute kao najjednostavnije stvari. To su svi radili. Pa Kina neće da revalvira, više Amerika pricak ne da da revalvira. Pa Slovenija obarala tolar dok se stabilizovala. Mi idemo presiju nacionalne valute, nije niko išao. Niko, ni Litvani, ni Letoni, niko, nego mi. Pa zato smo mi toliko pametni, bajko. I vi kad to kažete, sad mene možda optuži neko da podrivam stabilnost dinara, što je teška optužba i što ja ne znam kako će se braniti od toga. Ovo je ali besmisleno. Ali razmislite, kako je moguće da je loša privreda, a da je jak novac? Je li moguće to? Ja mislim da nije.
Je se to kod nas svaki dan radi, je to narod podržava? Podržava. I ona je sad ide otvuda iz Dortmunda i kaže prase je toliko, vamo 100 dolara, prase 200. Prase ima svoju logiku, euro ima svoju logiku. A ne možeš ti to nikom objasniti. Kako moji te ljudi to radi? Ne sme to da radi centralna banka. Ne sme ona da daje pogrešne instrukcije za pogrešne investiranje. I sad ljudi vade pare iz banke, oni daju 0,5%, ovi uložu ciglu, šta će od cigle posle? Šta ćeš od cigle? Sad imanje možeš kupiti, tamo iselio se narod iz sela za 15.000 i kuću i okuću i sve što ćeš, i malču, cijela malča, ne znam koji je ovdje poskupla ova malča. Znači, to su parametri. Država, i s tim da završim, i onaj ko vodi državu i društvo, mora da gleda balans između neke veličina i one su glavne. Kao što kad dođete doktoru, on vam gleda 4-5 veličina. Tako i u ekonomiji. Mora biti eskontna stopa centralne banke, kamatne stope banaka i profitne stope u ravnoteži. Ako ta tri parametra nisu u ravnoteži, sistem je bolestan, treba ga lečiti. Ne mogu profiti rasti gore, a da eskontne stope padaju dole. To je deo jedne iste produkcije. To je participacija svakog od nas u tom sistemu. Razumete? To je tako. I to je nauka ko biologija. I tu nema spora. Oni nama drugačije to misle i svako misli da će tu da plovi i tako dalje. Znači, svaka informacija može da se tumači. Evo, recimo, jedan primjer. Sećate se kad je vlada neka saopštila, ja razumem politički da se ljudi nadgorljavaju, da ima politička presa, ja to razumem. A ti ne možeš da kažeš ljudi, pa nemojte se zamajavati, nije to tačno. Izlazi ministar financija i kaže, Mirko Cvetković se zadužio po 7%, a mi po 2%. Viš kao što ona Mirko, stvarno budala me. Ili bezobrazan, ili oteo. Ja znam toga Mirka Cvetkovića, on je najpismeniji, on nije ovako bio za taj posao uopšte, ali on je najobrazovaniji predsjednik srpske vlade. Znam čoveka Ilića. On je, ja sam sa njim sporio, što ti Mirko pozajmljuješ po 7% od njih, nećeš od mene po 4%. Zec vidio, ja tebi dajem svoje dolare po 4%. Neće, on će od banke. Neće ni ovaj. Ovaj Vučić nas mnogo voli, ali neće od nas da pozajmi. Rađe on pozajmljuje od ovih drugih, je li tako? Znači, nećeš da zatvoriš sistem iznutra. E sad oni se zadužuju sa kamatnom stopom 2,5%. Pa sad je to toliko na tržištu. Nikakve to veze nema. To je kao voda u pustinji, to je takozvani Mengerov paradoks. Tako da nije bitno. Prosto sad su te transakcijne stvari takve, a to su sve klizne kamatne stope. Kaže, mi uzimamo rollover kredite, ne možete ti se razdužiti bez troškova. Pa pokušajte vi vratiti kredit ovaj za stan pre roka. Je li tako? Neko pokušava to da radi. Aj pokušaj, to ti idete u banku, imate neki kredit. Pokušajte da se pre roka razvoj, odzudi pa ćete vidjeti pošto ovo računa. Pokušajte da razoročite novac pa ćete dobiti 0,5%, a ne 2%. Je li tako? Prosto je to tako. A ti pričaš sve da si nešto uspeo da pobediš prirodu i tako dalje. I u tom smislu ja mislim da i ove debate, i ovo što ja radim na kanalu, i ova ekonomija za radoznane koju ću ja sad pokrenuti sa nekim ljudima da oni sve dođu, prosto da mi jednu stvar sa više aspekata obrazložimo i da svako pokuša doći do neke svoje istine. Ne tvrdići da je ovo tako, nego da vidimo. Pa da idemo, recimo, u putstvo. Recimo, fiskalizat. Ja kažem, nemoj, Pavle, to da radiš. Ajde ti meni svaki nedelje da ti meni kažeš kakva je struktura prihoda i rashoda, recimo, francuske države, litvanske države. Koliko koji porez učestvuje u prihodima, koliko koja društvena grupa učestvuje u rashodima. Tako. Da mi vidimo komparativno. Od koga se uzima i kome se daje i šta se daje i koliko se daje. Tako. I onda ćemo mi kao građani biti informisani da vidimo da li je naša država ima drugu strukturu prihoda i drugu strukturu rashoda. A ne da mi pričamo, ja sam sreo ovu gospođu koja je vlasnik ovog restorana, ona kaže da muž proizvodi vrednost, a da ona prikuplja pare. Tako? Tako mi je rečeno. Znači imate kreaciju vrednosti, imate opredmećivanje
odnosno monetizovanje vrednosti. I on kaže, ovaj čovjek što pravi vino, a gospođa ona naplaćuje. I kaže ona meni sad to nešto, smo se tu mi sporili. Ja kažem, kako vi gospođu tumačite? I s tim ću završiti. Da mi živimo u državi u kojoj niko kao ova vlast voli svoje stanovnike, pogotovo najsiromašnije, tako to se kaže, a da je ona, sad je povećala na 15%, bila sa najmanjim stopom na kapital u svijetu. U Nemačkoj je to 35%, ovdje bilo 10%, koji vi plaćate, vi ste ovdje industrijalci, a da istovremeno porez na rad je 67%. Znači ovdje, ovo je zemlja radnika i seljaka, gdje su porezi, umjesto da su progresivni, oni su regresivni. Što si siromašni, ti više plaćaš. Može to i tako, ali da mi vidimo, znači zašto je to? Pa da mi vidimo šta se plaća, koji fondovi. Pa da vidimo koliko košta zdravstvo, pa koliko košta obrazovanje, pa da li ima više ovoga, pa da li ima onoga, pa koliko koštaju bolnice i tako dalje, pa ko tu leči. I su, e, to su transparentne financije i to trebalo da bude svakodnevna stvar. Pa da li dug raste, da li pada, kakav je procentualni tako. Nego ovdje se manipuliše brojkama i ti ne znaš uopšte šta je istina. Ti apresiraš nacionalnu valutu, jer ti je nacionalni dug time biva manji. Pa ti pričaš o 500 evra, a sad je, sad je jagnjetina koja je sirova bila ko lani, ona što je bila za slavu pečena. Je li tačno? Pa tačno, sve je tačno. Ja ne lažem. Narod srpski da ja lažem, pa ne pa da bi na pamet. Ja se šalim, neću vas više zamajavati. Ne znam koliko sam odgovorio na vaša hipotetička i zamišljena pitanja, nego prosto ideja i to je suština i to je, što kažu, moje propoved. Pokušajte vi doći do neke svoje istine sami za sebe. O bilo čemu. Pa kažete, zaspijam, pa zašto stvarno su porezi, umjesto da su progresivni, oni su regresivni? Jel' tako? Zašto je to tako? A dva su samo repera za sretnu zemlju i s time završam. Jedna je da li se u toj zemlji rađa više nego što umire ljudi i da li se u tu zemlju ljudi useljavaju i se ne iseljavaju. Sve ostale stvari su važne, ali ove dve su koliko doktora. Ta dijagnoza je ključna. Pa vi sad razmislite u kojoj vi državi živite, u kome gradu i šta se tu dešava i dokle to može. I da li je moguće da je tako da si ti šampion, a da ti raste prosječna starost, a očekivano trajanje života da se smanjuje. I u jednom momentu svi će imati 65 godina. Teorijski. Je li tako? Teorijski. I to je onaj ko sistolni i dijastolni pritisak. Ovaj kad doktor kaže, ovaj prvi i ovaj drugi. Ovaj ide 120 sa 80, je li tako? A kad bude 100 sa 100, onda si gotov, je li tako? Onda ne trebaš ni glasat, onda se zna u koji ti ideš grupu i tako dalje. E, ta pitanja svakodnevno treba da budu i da bude kapitalna vez zašto je Srbija sa manje 21.000 stanovnika za prvi 4 mjeseca. Sve ostalo su priče, koliko apoteka, koliko kamiona, koliko aviona, koliko ovo, koliko ono to. Jer je čovjek jedino što kažu Božje delo na zemlji, to je čovjek. E, nažalost, mi smo tu. E, zašto smo mi tu? Ima neki razlog, je tako? Ima neki razlog. Ja ga ne znam, ko je kriv, ja ne znam, neću nikog da okrivljujem, a vi sami razmislite, ima li tu naše krivice, lične krivice, neke šire krivice, i zašto se to baš nama dešava? I zašto mi stalno kukumavčimo da nam se čini nepravda? Zašto? Ja stvarno ne znam, ja da znam, ja vam rekao. Šalim se. Hvala profesore na ovako inspirativnom govoru. Ja bih sada u ovom zvaničnom delu pozvao prvo oficire distrikta, ako ćemo po protokolu, ako hoće da se obrate skupu. Ne? Predsjednike klubova, prvo niških,
Dobroveče svima. Izuzetno mi je zadovoljstvo da smo se sakupili u ovako velikom broju i da imamo ovakvog gosta večeras. Ja sam ovde za gosta spremila neke knjige, pošto računam da voli da čita. Tu je naša zbirka priča, Zavrti točak, ovo je konkretno broj 2. To je konkurs koji već 5 godina za redom organizujemo. Moje dve knjige, roman i zbirka pesama i monografija Rotary kluba Niš Medijana, gde se vidi šta smo mi radili zadnjih 10 godina ovde, a sada klub postoji već 12 godina, pa se nadam da će neke ovako utiske pozitivne o Rotariju steći kroz ovo što sam sad poklonila profesoru. Nema na čemu. Hvala vam. Ja sam često knjige studentima poklonio ove što sam ja pisao, ima toga. Kažem, dovoljno je teror što moraš čitati još da plaćaš, pa to bilo strašno. Znači, ne mora ništa... svaka čast. Da li neko od gostujućih Rotary klubova želi da se obrati predsednika? Dobro večer svima. Poštovani predsedniče, uvaženi profesore, zadovoljstvo je bilo slušati vas i ovako uživo i pratiti vas preko YouTube kanala, ali imali smo mogućnost da čujemo zaista stvari koje retko gde možemo da čujemo kroz medije, ali eto je jedno novo iskustvo za sve nas, da možda i poruka, lepo ste rekli na kraju, da svako od nas razmisli zašto smo ovde gde jesmo. I mi kao Rotary takođe imamo svoju odgovornost u društvu i u zajednici u kojoj radimo. Pozdrav za oficire distrikta, za svu braću i sestre iz Rotary klubova Niša i gostujućih Rotary klubova Zaječar, Knjaževac. Rotary klub Pirot iskazuje veliko zadovoljstvo da u ovoj godini, kada obeležavamo 17 godina postojanja i rada, prvi put posle dužeg vremena se zajedno okupljamo i družimo, i to je u stvari poruka možda i podstaknuta od strane profesora, da Rotary preuzme odgovornost i da zaista pružimo odgovor na pitanje zašto. Još jednom se zahvaljujem na pozivu i hvala svima na ovoj divnoj večeri, i posebna zahvalnost profesoru, naravno zahvalnost i Rotary klubu koji svesredno je pomogao u organizaciju. Hvala vam puno. Rotary klub Zaječar, Knjaževac. Dobro. Ja bih sada dao, ukoliko ima nekih pitanja, odnosno sigurno ima nekih pitanja, jedno 4 pitanja ovako da prođemo, pa ćemo završiti oficijalni deo sastanka. Ima li neko ko žele reći da postavi neko pitanje? Zoran Mijalković, Rotary klub Pirot, inače završeni student ekonomskog fakulteta u Beogradu 85. godine. To s ponosom kažem, apropo onoga što ste rekli, da ima puno diploma koje su različite i sa različitim sumnjivim kvalitetima danas, i zaista nam verovatno zbog svega toga tako i ide. Pitanje za vas, jako me interesuje vaš stav o kriptovalutama i uopšte o budućnosti kriptovaluta. Globalno i Srbija, gde se tu? Pa evo, to jeste delikatno pitanje. Kao prvo, da se ne bi pogrešno shvatio, nisam ja ljubitelj i patološki za diplome. Ne moraju često znanje i diploma da budu vezani. Ali ono što je opasno u društvu, ne moraju ministri imati fakultet, to nije uopšte bitno. Ni Harvard, ni Beograd, ni Surdulicu, ni ništa. Ne smo imati lažni papir. Suština u tome što je to lažni papir, nije suština da li on nešto zna ili ne zna i da li je završio ili... Ako već imaš diplomu, ona mora biti zasnovana na znanju i na zakonu. To je problem. Ne može se desiti. Ima lagari i lažnih diploma i u Nemačkoj. Ili plagijata, ili svašta ima. Ali ako se to desi, to automatski povlači čitavu proceduru i to se zna kako se završava. Ali ovde nije sramota ni krasti, ni lagati, ni plagirati, ni otimati i tako da. Ovde je sistem vrednosti poljuljan.
Ovde gleda komšija kroz prozor, kad baba ode na pijacu, ona opljačka njen stan. Ne ide on u Vidin da nešto otme, ili u Andaluziju, ili u Anadoliju. On otima direktno komši. To je tragedija vrednostna, to je tragedija. Drugo su ovi osvajači Španci, ona odeš u Peru pa oteče zlato i pobiše i oni tamo. Ali ovde se komšija, mi se otimamo međusobno. Međusobno. Drugo oko kriptovaluta. Zlato kao opšti novac. Znači ima istorija novca. Ja imam sad čitao jednu seriju, pa neću da vas zamaram. Ima zašto je nastao novac, i novac je transakcijno sredstvo, i novac je konvencija. Pa se je dogurao do zlata. Zato što je prosto to priroda i Božje delo, pa ti ne moš to povećati i smanjiti. Drugo što lako se nosi, gram zlata mnogo vredi i tako dalje. Sad ti imaš opštu poteru za kriptovalutama. Mene ljudi zovu. Novac je transakcijno sredstvo, novac je konvencija. Novac nije sam po sebi vrednost. Pa šta vi mislite da kaže, znači ti imaš hiljade ljudi, bavi se hiljade zakona da se očuva vrednost transakcijnog sredstva ili kupovna snaga, pa ne uspjeva se. Zato što se odvojio od prirode, od Božijeg dela zlata. Pa sećate se, ja prosto gledam u zadnje vrijeme kako bio ovaj COVID, Wester, stare Wester filmove. Ne mogu više ovo da gledam, pa gledam. Znači, on prodaje 10.000 krava i novac stavi pod šešir, tako. A sad je jedna krava 3.000-5.000 dolara. Znači, dolar je izgubio 98% svoje vrednosti. Sad ti imaš kriptovalutu da će neko da nađe, softver da mu nađe bogatstvo kao tako. Novac je uvijek transakcijno sredstvo za nešto drugo. Novac nije sam po sebi. Razumijete? I sad je to jedna velika igranka i suština je tu dve, tri stvari. Suština je da li plaća struju ili je mukte. Pa zašto su najveći serveri na Kosovu, u srpskom delu, severo Kosova? Pa što niko ne plaća struju. Pa su kompjuteri iz EPS-a. Pa on čitav dan, neki u EPS-u botuju, a neki rudare, kriptovalute. Kompjuteri državni, struja državna, kartice državne i nema čovjek šta da radi, on rudari. Ovo, pa izgubit će ovaj novac vrednost, što sad pokazalo, papini novac, gde kaže se na dolaru, sferom u Boga. Pa ništa ne vredi. Sad kada ne da puti naftu za dolare. Jel ne da? Ne da. A da tebi za kriptovalute da, pa vidit ćeš kako će završiti. Pa ne može nešto, ne može nešto, nije to, novac nije vredno sam po sebi, to je konvencija. Da li ja hoću da dam ovu Coca-Colu za Bitcoin? I kažem, ne dam. Novac je razmensko sredstvo, novac je konvencija. Da li je softver objektivan? Pa koji je softver objektivan? Softver je ljudski ruku u delo, čovjek po prirodi stvar nije objektivan. Pa šta misliš ovaj sad kad ugasi Google, pa pola se ne zna vrati u Tokiju kući. Pa on će ugasiti to. Jel ugasio Rusima Swift, Google? Šta? Prosto kriptovaluta nije put do bogatstva. To je samo medijum za nešto. I on kaže, dajem Teslu za Bitcoine, u redu. Bitcoin ide gore. Ne dam Teslu za Bitcoine, Bitcoin ide dole. Dam naftu za bitcoine, bitcoin ide gore. Ne dam naftu, bitcoin ide dole. Novac je konvencija koja se ne može spasti ni državnom politikom, ni centralnim bankama, ni Christine Lagarde, ni ovo, ni ono. A ko je softver? Nego, prosto, ali zašto je to kod nas? Pa mi živimo s uvjerenjem da su čuda moguća. Mi se najviše uvatimo za čuda. Pa mi se uvatimo, mi se, gde god neko čudo ima, što je nevjerovatnije, to narod više veruje. Što je dalje od istine, više se mi divimo. Ja sam vam par stvari rekao. Mi kad kažemo
Ja sam obišao čitavu zemlju. Kad uđeš u kancelariju u kojoj je direktor ovoliko na stolu, ti znaj da se tu ništa ne radi. Kod svakog našeg činovnika on trpa papire na stol, ako uđe šef da je on zatrpan. On kad bi bio čist to, kaže ja sam ovde višak. Evo vam primjer, ja sam sad u penziji, pa ne mogu da doguram do poreza, jer se penzija ne računa. Poreska služba, to toliko maltretiranje, toliko papira, toliko poreza. Ja znam kad sam ga ja plaćao. Pa ti 17 potvrda vadiš, M4, da platiš porez. Sve se prizna da si ti to naplatio. Kad treba da ti vrate, ideš u penziju. Pa ako se probije do 6. sprata, to je teže nego na Kajmak Čalanu, gde daju papire za povrat. Taj papir nosiš u poresku službu. Kod iste osobe kod koja ti je priznala da to sve što ti prijavio kao porez, da je to tačno, ona tebi da koliko da. Ona uopšte taj papir ne gleda tražiti. Pa ja kažem, pobogu, brate, daj koliko daš, nemoj me terat. Ne. Kaže, ko je rekao? Kaže, gore. Ko je gore? Vlast. Koja vlast, rekao? Duhovna vlast. Pa što su oni nama to smislili? Pa što svaki dan nešto, neki zakon donose koji nikakve veze nema? Pa ti 1000, evo sad se radi GUP Beograda. Sad se radi, Beograd 41. Evo kao ljudi, vi ste napravili grad u kome ne može živjeti. Pa i Beograd je jedini grad, veliki glavni grad, uz Novi Sad i Banja Luku, koji je promenio mjesto glavne stanice železničke. I 90% stanovnika da i ti sada častiš pečenim prasetom, ako znaju otići do Prokupovi da se vrate, ja se ovdje sečem. Pa kako možete staviti stanicu da je priroda nije stavila? Pa zašto u Zagrebu, u Parizu, u Londonu, na Trafalgar Square stanica, u Njujorku, u centru grada? Razumete vi šta mi radimo? I šta ti odavljamo? Znači, novac je konvencija, novac vredi onoliko koliko mi verujemo u njega. Čim Bitcoin toliko fluktuira, da ide 30% gore, dole, nešto sa toj stvari nije u redu. Da li je moguće doći do bogatstva kao takvog? Pa nije, to je samo zlato, pa i ono je bilo toliko i toliko, pa je bilo 30.000, sad je 100.000 evra kila. Ali tu bar ima svevišnji odredio količinu zlata i mjesto gdje se zlato razi. A gdje je softver Bitcoina? I da li će sutra biti switch off? Zašto se ide u ovo? Pa ide se jedna globalna kontrola da novac više nije tvoj. Pa evo ja ću ispričati ja svoj događaj sa novcem. Ja imam u jednoj banci karticu i stalo ti nešto ti uvaljuje neke kartice. Ja tebi dam svoj novac za 0,1%, a ti meni svoj za 6%. Je li to normalno? Jer se to svaki dan deša. I sad oni meni dadoše novu karticu da mi uvale. I ja u autobusu, ja redko idem u autobusu, ja sam đak pešak, i odjednom meni telefon zvoni. Šta zvoni, skinulo 180 dinara? Šta je skinulo, ja mu imam penzionijsku kartu. Kako je narod mene natisnuo na onaj automat, on meni bez kontakta skida. To je nova usluga. To je inovacija. To je moderna banka. Ja kažem direktor banka Sveta, ja kad vidim banku, ja idem s druge strane ulice, ako se očešeš olok, skinđe ti penziju. I ti to plaćaš. I ti imaš u srpskoj državi 70% bila sa uspeha banaka je su usluge. Koje usluge? Čuvanje računa. Ja razumijem čuvanje bebe, čuvanje žene, čuvanje tašte, da to košta. Ali za čuvanje računa, tako, šta se tu košta? Jel ima to? Ima. Jesmo mi pristali na to? Pristali. Jesmo mi pristali da usluge čine 60%? Jesmo mi pristali ako ćemo da stignemo da damo nekom novaca računa na račun da nam uzme, zavisi od iznosa, 100, 200, 300, 500 evra. Jesmo pristali na to? I sad vi mene pitate za Bitcoin. Pa novac je, znači, konvencija, to je jedno ovako što kažu jedna zavodljiva stvar
mi Srbi volimo, pa jesmo mi svoje rođene pare dali jezdi da fini. Jesmo dali. Ovde ne daješ, ovde daješ državnu struju, državni kompjuter, državno vreme, pa rudariš. Ali ovaj, ja mislim da mali broj rudari u svom trošku. Ja ne znam kako vi, ali ja koliko vidim, samo ovi iz državnog sektora to radi. Eto, to je moje mišljenje o Bitcoinu. Mene su zvali više puta, ja nema Bitcoine, a i ovo što imam višak mi je i ovi para, ili ovo će propasti. I sad narod juriša pa pravi kuće i to će propasti. Znači, ti ne možeš da napraviš portfolio nikako u jednoj zemlji. Znači, da završim. Mi smo pojedinačno, imamo interese, sposobnosti, radimo šta radimo. Mislimo da možemo sami, ne možemo. Mi kad dođemo u sistem, sistem radi protiv nas. Država nam ne garantuje instrukciju da mi napravimo portfolio koji rešava dva pitanja. To je sigurnost i prinos. Ako imaš te dve stvari, ti možeš da optiraš. Šta držiš u fizičkoj imovini, šta u financijskoj imovini, šta u gotovom novcu, šta u zemlji, šta u kući, tako da. Ti ovde samo lutaš. I ti gde god se okreš, ti se na gubitku. Zato sam ja i počeo priču o Rimu. On je nudio stabilnost. Mongoli su nudili to, ovi su nudili to, šta mi je nudio. Mi nudimo opšti haos. Mi nudimo opštu neizvesnost. Ljudi idu u penzijone fondove, posle ovoga će bankrotirati. Bankrotirat će. Mi živimo u jednoj nestabilnosti, mi ne možemo, ko ovde može garantovati da ima dobar imovinski portfolio? Nema niko. Kao što imate pun ormar garderobe, nemate šta obući. Jel ima? Evo vidite vi, ja reću, ja se debljam, ja što kupim danas, ja sutra ne mogu obući. Šalim se, nemamo portfelj. E, to je stvar države. Da on daje mogućnost da ja svoju štednju, da ja... Zašto mi smatramo, i cijeli sve smatra, da je nepristojno dobiti kamatu na depozit, a pokušaj sad da popiješ piće bez para, ne možeš. A možeš svoju imovinu, pokušajte neko da prespa u vašoj sobi, pa će vam platiti 300 evra, tako, 30 evra, tako. Svaka imovina mora da ima svoj prinos. Ako svaka imovina ima svoj prinos, onda mi balansiramo prinos i sigurnost, je li tako? Ti si sad odjednom poglasio da novac, da je to potpuno bezvredna imovina. A istovremeno mi smo narod koji najmanje štedi. Zašto mi ne štedimo? Pa mi rastemo u uverenju da je novac bezvredan. Pa zato mi nemamo investicija. Ili ako imamo investicije, one su definitivno pogrešne. Od pogrešnih puteva do pogrešnih kuća, do pogrešnih ovoga, do pogrešnih onoga. Zašto Švajcarci štede, a zašto mi kukamo? Nama je glavni problem dužnik. Ako je u jednom državi glavni problem dužnik, da to nije ekonomsko društvo. Je li tako? Zašto se svi groze za dužnika, a poverioci? Uvijek, da bi neko bio dužnik, neko mora biti poverioc. Zašto se naš vođa ne zapita kako to drugi imaju za investicije, a mi nemamo? Odakle oni imaju investicije, ali tako? Ti, takozvani strani investitori. Odakle njima, a mi nemamo? E to je bazično pitanje koje mora da reši onaj ko vodi državu, da se zapita zašto nema. Eto, to je to. Znači, što se tiče Bitcoina, pretvarajte vi toga u Ferguson, što pre. Ima li još neko pitanje da zatvaramo sastanak zvanični? Može. Možda ja i basnije da pričam, nije problem. Možda je pitanje najjasnije, ali više priče. Više je odgovor. Profesore, evo o čemu se radi. Ilić Aleksandar, firma Strato Plus, a ja sam nekada i na fakultetu radio u Boru. Pa evo šta je moje viđenje ovog problema. Kinezima. Ne. To su drugi uradili, a reći ću vam i zato kakva je situacija. Evo o čemu moje viđenje stanja. Mi govorimo, i malo pre ste lepo pomenuli pitanje demokratije, ali je sada po meni da se ne vraćamo u 1941. godinu, da dođemo samo do 2000. A to je niska cena naše inteligencije. Odnosno,
Pa, niska cena, uopšte ljudi koji su nam odlučuju o sudbini svih nas. Odnosno, da pojednostavimo stvar. Da li smo mi 2000-te ušli u privatizaciju iz koje smo celu državu prodali po knjigovodstvenoj vrednosti? Ako smo to uspeli da uradimo, tako smo i izgubili ono što smo sticali od 45. pa barem je nešto vredelo do te 2000. godine. To je jedna otprilike varijanti. Ako pogledamo još jednu drugu stvar, a to je ono što je vezano za univerzitet, kako to da su profesori prihvatili formiranje Bolonje? Malo pre pominjemo o jednom fakultetu, o drugom, da li nešto vredi ili ne. Mi smo naš plan i program 2000-te sa profesorkom Turelić promenili i prihvatili Bolonju, a ne razmišljajući o tome da ni jedan prestižni univerzitet u Evropi nije promenio svoje planove i programe, pa prešao i on na Bolonju. To smo uradili i mi i od naših fakulteta napravili više škole. Postavlja se pitanje, možda, kod svih nas, koja je cena naše elite? Govorim o eliti generalno i da li je ona dozvolila da nam se sve ovo u stvari dešava. Iz tog razloga mi imamo ovo što se dešava na fakultetu, da nam mladi odlaze, da se mi gađamo da li je određeni fakultet validan, nije, da nam se diplome kupuju, ne kupuju i tako dalje. A tako vam je prodati RTB po principu kolonije. Nama je čovek sa fakulteta vodio RTB koji imao 22.000 radnika i koji je im bio jedna od najprofitabilnijih firmi u staroj Jugoslaviji. Nama, sada, Bor, RTB Bor. Dakle, onda milijarda gubitka. Kod Spirkovskog, ja znam tog čoveka. Vi znate i njega, ali se postavlja... A on je simbol Bora. On nije simbol Bora, daleko od toga. Misli, za nas, poljne posmatrače. Ne, ja ću da vam kažem, da li su RTB-u priključeni troškovi ostalih firmi? Aha. Da li je gubitak Severa Subotice, koji je preuzimao bakar, odnosno lagžicu, ispod cene metala, ispod cene bakra za izvozne poslove, kada je Krajninger bio direktor, njemu je davana lagžica ispod cene metala. Da li je taj gubitak Severa prenešen RTB-u? Jeste. A kupio ga je Austrijanac, Kovač, jer tako bilo. Da li su fabrike Bora, bilo ih je 22, privatizovane, i da li su sredstva od privatizacije prebačene RTB-u? Nisu. To je knjiženo kao prihod države, a gubitak je odlazio RTB-u. Kome je RTB bio najveći dužnik? EPS-u. Jer tako? Da li je RTB ušao u izgradnju i da li su sada Kinezi došli sa čudom, pa i čak i ovi momci koji su došli da rade privatizaciju se hvatali za glavu? Vlasništvo RTB-a vam je čak i put do selišta. Vlasništvo RTB-a je i pruga Bor Majdanpek, jer ga je on pravio. Pa čak imate sada i jezero, jer tako? Vlasništvo jezera je RTB Bor. Sada ga Kinezi ograđuju. E, to su sve gubici koji su napravljeni. I prenošeni na jednu kompaniju godinama i godinama. Te firme više ne postoje i vi onda uzmete i proknjižite i kažete to je gubitak. Da li je gubitak ono što je uzimano sevojno i tako dalje. Znači, osnovna stvar možda je samo po meni cena elite. Da li mi zaista imamo ljude od integriteta koji će moći da urade ono kako treba da se vodi država i da se ne vodi u propast? I da li mi našim izborima i postavljanjem i forsiranjem takvih ljudi i dolazimo upravo u ovu situaciju? Jer mi smo svi to od ovih 20 godina odobravali. Hvala. Pa ja zaista, ogromno je to pitanje i zaista te internet cene i da ne ulazim u to. Ja lično mislim da je zaista naša elita izdala svoj sopstveni narod. Ja, što kažu, nisam mnogo postigao, bar ja nisam lagao. Ja lično nisam javno lagao, ja sam govorio što sam mislio. Možda sam grešio. A i to je zaista meni nemoguće. Ja razumijem da čovjek ponižava se kad je gladan, kad je nesrećen. Ali ovo što se radi kod nas, to je stvarno sramotno. I ja zaista sam zapanjen. Ja zaista mislim da mi ili nemamo elitu, ili ona duboko izdala svoj sopstveni narod, a izgleda i narod je izdao te koji su pokušali nešto da promene.
Znate, mi je narod voli čarobnjake, volio opsinjivače, voli ovo, voli ono i tako dalje. I narod to glasa. Narod to glasa. A da li je ta elita doprao do naroda? Ja ovo sve što radim, ja ne radim ovo što meni treba, ovo me samo može da šteti. Ja neću da lažem. Ja ne tvrdim da se ja opravo, ja ne tvrdim da je ovo sve tačno. Sve što sam ja javno govorio. Ja sam govorio iz najboljeg uverenja da ja kažem sramota je lagati. Ali laganje ne nalazi na osudu. I s tim se ona završa. Ja sam ovaj YouTube zamislio kao svoj videolegat. Da ja skupim uz pomoć studenta što sam ja pričao od 90. godina, 2000. godina i tako dalje. I s tim ću sad završiti, neću više da se javljam. I sve kad su bili protesti u Beogradu, ono negde, ono, jedan od 5 miliona. I sad se skupi tamo Narodna filozofska fakultet, to je mesto protesta. I sad mene teraju da ja budem prvi govornik, ovaj Lutovac, Đilas i ovi drugi. Ja kad me mogu na kamion da se peđem, ja ću pasti s kamiona, nemam ja šta da kažem s kamiona. Ne držim ja te govore s kamiona. Nemam ja revolucionarni govor, nemam ja rešenje. Rekao, ja predložim Čedu Čupića da on govori, ovaj profesor, rekao, on je tako reči Crnogorac, on kad se popri na kamion, govori koliko ima benzina, do Kragujevca. I on čovjek zna to pričati, svaki Crnogorac, oni kad održe ovo na Sarani, oni se otmeju ko će govoriti. Sad umro neki profesor Šoški. I oni stvarno to besede da se čoveku i ne umire, neko ovaj će se dignuti. Jer toliko to govori i tako dalje. Ja sam tada predložio, kaže, ljudi, nemojte to raditi. Najbolje bi bilo da mi snimimo, ne postoji čovek u Srbiji, niti je postojao, koji može sam sa sobom da se adekvatnije raspravi nego Aleksandar Vučić. Najbolje da vi njega snimite, Petrinja 92. Sarajevo 94. Gura. I rekao, to na magnetofon stavim ili na video, bim neku lepu ženu, da se on pita šta je ovde sa tačno. Je li idemo na istok ili idemo na zapad, je li idemo protiv Turaka, je li idemo protiv Čerkeza. Nemojte, koga god popreti, ali oni su radili suprotno naše elite. Ja nisam se penio na kamion, popre se Turajlićka, ona priča o reformi. Poprije se ova Rada Trajković, ona o Kosovu, ova je o Malnama, ova je o Pilićima, ova je o subvencijama. Svako priča svoju priču. I narod, normalno, skupi 25, posle nema koga popet na kamion i kamion nestao bez zira i propale proteste. Znači, prosto ovde treba 5-6 pitanja postaviti. Ja zaista mislim, svako jutro kad se probude, vi samo zamislite, da li je ljudskog kapitala u Srbiji više ili manje? Svaki dan da se setite tog događaja. I sve kad čitate vesti, slušate, da li je njih više ili manje. Da li je useljava, svi se iseljava. I to je svaki doktor, šta je, nešto ne valja u terapiji. A ovo pitanje oko privatizacije, oko štete, to je zaista sve tačno. Sve je to ugao gledanja. Ja sam pokušao da razumem, ali objektivno, ti si gradio 50 godina komunizam. Pa si imao i pametni i nepametni ljudi. Ja sam Uga Spirkovskog iza Sreog. Ja njemu ne bi mu Bitcoin je poverio, kamol bakar, lično ja. Ali nema sad veze to. Nije, to je lični možda utisak. Znači, ti si išao jednim putem, išao, izgradio si samoupravni socijalizam. To je radio naš najomiljeniji vođa Josip Broz Tito, koji je umro ove Čanslavo. I mi Srbi, što je istorija dalja, za nas je svetlija. On je imao tri cilja. Razvoj socijalističkog samoupravljanja, bratstva, jedinstva i politike nesvrstanosti. Znači, čitava njegova politička filozofija na ta tri stuba. Sad vi se razmislite, ja neću više da govorim, bilo koji stub, kako je stanje tog stuba koji on nama ostavio? Ili što se nama sad desilo? Ko je kriv? Nije ni bitno. Znači, prosto taj model. Kad je to sve propalo, neki su narodi se vratili u građanski poredak jer su imali se gde vratiti. Mi ne znamo gde bi se vratili. Da li u građansko društvo, da li u predratno društvo, ko u Bosni. Oni imaju zakon o privatizaciji pa kažu od kog dana nastupa restitucija. Ovi kažu od 45. Ovi od 24. Ovi od turskog sultana Mehmeda, ovi kažu Hodžave. Ti ne možeš se ni o čemu u toj zemlji sporazumeti, razumeš? Ni o čemu. Da je to bilo tako dobro,
kao što se nama sad čini, pa ne bi to valjda propalo, majka. Ne bi propalo. Bez ikakve lažne stvari. Znači, mi smo gurali, gurali dok nismo ga dogurali. S tim sam ja počeo. Mi smo došli tamo gde smo pošli. Mi sad ćemo doći, ja vam tvrdim, za pola godine u potpuni zaokret. Evo ja vam tvrdim. Potpuni zaokret politike, a ti vidiš da ne ide ni napred ni nazad. Pa ti pregovaraš u Briselu 12 godina, 7000 aviona. Šta smo se dogovorili? Ajde, je li tako? Jesmo svi o čemu dogovorili? Nismo. Jesu najveći borci za Kosovo sad na Dedinju? Jesu. I tako dalje. Elita jeste izdala svoj sopstveni narod, a svaki narod izgleda ima vlast i elitu kakvu zaslužuje. Eto, to je jedino rekao Nikola Pašić. Hvala vam. Ja bih iskoristio priliku da vas pozdravim sve. Zahvalim profesoru Zecu i da zatvorim zvanični sastanak kluba.